I sada ide deo videa koji vas još više zanima, a to je zašto je za njega dobro da ne zna na čemu je sa vama u prvo vreme u vezi i nekoliko taktika kako da to najbolje izvedete, kako da dobijete najbolji rezultat. Pozdrav, dragi moji, Dragana je ovde. Nekome se svidite, izađete na sastanak ili nekoliko i nakon toga krenu poruke sa vaše strane. Juče uveče je bilo tako dobro, tako sam uživala, to je najbolji sastanak ikada, ti si tako prijatan i zabavan, mogli bi ponoviti? Ili varijacije na tu temu, pri čemu mislim na sva tepanja, sve bespotrebne komplimente, maženje i umiljavanje, pa čak i na duhovite poruke kojima pokušavate da potvrdite osobi da vam je bilo toliko dobro sa njom da nema šta da se brine. Vi ste tu i do sljedećeg sastanka će sigurno doći, toliko ste oduševljeni. Sve te poruke, ali i postupci u samom početku veze deluju kao dobra taktika da nekoga zainteresujete za sebe. Jer logično je, on će sigurno želeti osobu koja mu neće praviti probleme i bit će lagana za saradnju i stabilna. I kojoj se on tako jako sviđa. Ko ne bi želeo takvu osobu? Međutim, ukratko, to ne treba tako. Zato što vi na prvo mesto zaista šaljete poruku odobravanja, što je naravno lepo, ali iza nje zvoni nekoliko drugih stvari koje ne želite da osoba spram vas čuje u prvim danima viđanja. Ne smete zaboraviti da smo mi svi evolutivno prilagođeni da čitamo ljude, da bi dobili informacije o njima i da bi znali šta od njih možemo da očekujemo, ali i kako možemo da upravljamo njima. Zato su sve poruke koje šaljemo, verbalno i neverbalno, važne i ljudima oko vas će dati manualno uputstvo kako mogu da se ponašaju prema vama i ko ste vi zapravo. Vašoj simpatiji se sigurno na nekom nivou dopada što čuje da je bila neodoljiva i da nema šta da se brine i to će trajati neko vreme. Ali najvjerovatnije svega nekoliko dana, to oduševljenje što vam je tako fascinantna. Međutim, u pozadini njenog mozga se dešava jedna veoma suptilna, proračunata i sofisticirana kalkulacija koja je sastavljena od ovih komponenti. Ako joj se tako brzo dopadam, to znači da ili nema mnogo izbora u životu, pa nema ni sa kim da uporedi, ili da je naivna. Ako nema mnogo izbora u životu, to baš i nije tako privlačno. I zašto bi ja želao da budem sa nekim koga drugi neće, al tako? A sa druge strane, ako je poverovala u moju predstavu o sebi, to znači da je naivna. Možda čak i pomalo šašava. Ako ne može da razluči da je ovo moj najbolji prikaz i da ja zapravo nisam toliko fascinantan da bi bila toliko oduševljena mnome nakon prvog sastanka. Kao što čujete, slanje sladunjenih poruka kako biste nekome dokazali svoju naklonost je loša taktika i potpuno bespotrebna. Jer vi ste svoju naklonost već dokazali time što ste izašli sa tom osobom i sve preko toga nije potrebno. Žene nikada ne smiju zaboraviti svoju biologiju koja kaže budi izbirljiva. Tom nekome ćeš sutra možda rađati decu i bolje bi ti bilo da pametno izabereš ko će to biti. Također nikada ne smijete zaboraviti da su muškarci naučeni na ovu žensku ulogu i da oni ne očekuju da se odmah opredelite za njih. Oni bi radije da ispoštujete svoju biologiju nego da se ponašate protiv nje. Zato što ih svako vaše odstupanje od vaše biološke uloge dovodi u poziciju koju oni ne razumeju i mogu da interpretiraju na svoje raznorazne načine. Muškarci razumeju nećkanje kod žena, ono im je prirodnije od automatskog prepuštanja. Nećkanje znači nisam još uvek sigurna da li si ti prava osoba za mene. Prepuštanje nakon prvih sastanaka i tako malo informacija vas, kao što sam rekla, stavlja u kategoriju naivna ili sa malo šansi, pa zbog toga očajna. A tu ne želite da se nalazite. I to ne samo zbog tog nekog muškarca, nego i zbog same sebe. Zbog sebe, zato što zaista imate premalo informacija o tom muškarcu, da biste bile previše zainteresovane.
Uzmite u obzir da se čak 90% veza raskine u prvim mesecima i ljudi se obično udalje razočarani jedni u druge. Dakle, od 10 muškaraca sa kojima ćete se viđati, 9 će vas razočarati. Tako da nema ni potrebe da se oduševljavate pre nego što pronađete neke realne razloge za to. Sve što vidite u prvo vreme ne govori skoro ništa o tom muškarcu, osim da očito ima neke karakteristike koje vam se dopadaju, a koje se obično dopadaju svima zato što su univerzalne. Na primjer, duhovit je, ima novca, lepo izgleda, ozbiljan je, inteligentan, takve stvari. Znači, osobine koje su pohvalne bez daljnjeg, ali vrlo površno prikazuju ko je gospodin ispred vas. Ono što će vas više zanimati su karakterno-emocionalne karakteristike koje vam se možda neće toliko svideti, a koje možete da saznate tek kroz vreme. Na primjer, u pitanju je neko ko voli da se viđa sa svojim drugarima i da ste se strpili da to saznate, mogli bi racionalno da odlučite da li želite da budete sa nekim takvim, da se viđa puno recimo. Ovako kada se to pojavi nakon što ste vi na osnovu to malo informacije koje imate već zamislili vašu vezu na određeni način, to vas razočara, a ne bi moralo. Takođe, sa ulaganjem nade i očekivanjima od neke osobe, vi prestajete da budete realni. Izgubite kompas da li vam se uopšte bude sa tom osobom i da li je ona prava osoba za vas. Jer vi ste na samom početku odlučili da je to to i rekli sebi da je to prava osoba za vas. I sada sigurno nećete odustati od onoga što ste sami sebi zacrtali. Ljudi vole da se drže svojih odluka, a to važi i za vas. Uglavnom, poenta svega je da praviti od vaših sastanaka u prvo vreme najbolju stvar ikada uopšte nije dobro ni za vas, ni za njega, tog muškarca. E sada, zašto nije dobro za njega? Zato što prestajete da budete sve ono što prosječan muškarac želi. Prestajete da budete izazov. Samim tim, prestajete da budete zanimljivi. Muškarci iznad svega žele da se dokazuju i da budu toliko dobri da vi nemate izbora nego da im kažete da su oni bolji od svih ostalih muškaraca koje ste ikada upoznali i da ćete zbog toga biti baš sa njim. Opredelili ste se za njega. Ali oni žele da se to dogodi prirodno, da oni zaista urade neke izuzetne stvari zbog kojih ćete se vi, nećete imati izbora nego on i samo on. On to takođe ne radi samo zbog vas, nego i zbog sebe, zato što na taj način on dobija priliku da više radi na sebi i da pokaže koliko on može. A mi svi beskrajno uživamo u radu na sebi koji možemo da prikažemo nekome i da nam on aplaudira. Kada mu to ukinete na samom početku, tako što mu praktično pružite garanciju da je on to što ste hteli i da nema šta da se brine, vi ste tu pa ste tu, vi njemu praktično ukinete nešto što muškarcu suštinski znači. Hajde zamislite ovako, pa će vam biti verovatno jasnije. To vam je kao da muškarac vama posle prvog sastanka kaže ti se meni jako sviđaš i ne moraš više uopšte da se šminkaš i da se lepo oblačiš, ni da se depiliraš. Ne moraš da se trudiš uopšte. Ništa više ne moraš. Dovoljna si sama po sebi ovakva. Bi vam to bilo čudno? Kako biste posmatrali tog muškarca? Jer svi smo mi stvoreni da se trudimo i da za naš trud dobijemo nagrade. Nagrade bez truda su zapravo pokloni, a pokloni nam se često i ne dopadaju naročito. I sada ide deo videa koji vas još više zanima, a to je zašto je za njega dobro da ne zna na čemu je sa vama u prvo vreme u vezi i nekoliko taktika kako da to najbolje izvedete, kako da dobijete najbolji rezultat. To je za njega dobro zato što se u biti svakog muškarca nalazi osvajač koji želi da pobeđuje i želi da se takmiči, koji želi da bude fascinantan. Ali zaista, a ne zato što ste vi tako proglasili. Ako je drugačije, to znači i da je muškarac odstupio od svoje suštine i u tom slučaju možete očekivati drugačiju vezu. Ukratko, možete očekivati muškarca kome ste vi već rekli da je fascinantan, verovatno isto što mu je mama ceo život govorila, i on nikada neće imati potrebu da se
potrudi oko vas, zato što je fascinantan sam po sebi. Ni oko mame se nije trudio takav veličanstven, zašto bi se trudio oko vas kad je i ona uvek bila tu? No, šta treba da uradite na samom početku veze? Jednostavno se nemojte oduševljavati, ni naglas, ni u sebi. Super je da vam se neko svidi, ali ne morate odmah biti impresionirani, niti bilo kojim gestom to pokazati. I da se razumemo, ja ovdje ne zagovaram hladnoću i nezainteresovanost, ali zagovaram opuštenost i strpljenje da se sačeka prava istina. Lako ćete se naknadno oduševljavati, ali suština je da on dobije vaše odobrenje već time što ste odabrali njega u odnosu na druge muškarce. Ne trebate mu davati još odobravanja. Drugo, ponašajte se na dva različita načina. Pošto imate na raspolaganju poruke i telefonske pozive i viđanje uživo, preporučujem da preko poruka zvučite relativno nezainteresovano, malo hladnije, a uživo da se ponašate oduševljeno. Nije loše da ne može u samom početku da vas uhvati ni za glavu, ni za rep, nego da mora da razmišlja o vama kada niste zajedno. Da li se ja uopšte dopadam ovoj ženi? Da li ćemo se videti ponovo? Druga opcija je da se uživo ponašate različito, na primjer da ste nekada topliji, a nekada hladniji i opet ćete dobiti isti efekat, mada ako ovo budete radili jako veštački, možete delovati šizofreno. Nekim ženama to ide prirodno, zato što stvarno nekada imaju lošije dane i misle o nečemu drugome i ne ustručavaju se da pokažu to, ali ako vam ne ide prirodno, možete da se ipak držite onoga poruke uživo. Treća opcija je da osobu posmatrate kao druga, da donesete odluku da ćete se samo družiti u početku koliko god vam se ta osoba dopada. Ovo očito skida veliko breme sa vas, zato što nećete sve podrediti sastancima sa njim i iščekivanju njegovih poziva. U prijateljstvima to ide veoma spontano, kako se kome hoće. I zbog toga nema pritiska, i zbog toga je to dobro. Četvrto što možete da uradite je da idete na sastanke, viđate se istovremeno sa dve osobe. Ovo znači piti piće i voditi prijatne razgovore, a ne spavati sa dve osobe istovremeno. Spavaćete sa onim koji vam se učini kao najbolja opcija i dugoročna opcija. I peta mogućnost je da se namerno toliko zatrpate obavezama i stvarima koje želite da radite, da vam realno ostaje manje vremena za slanje poruka i viđanje. Ovo je očigledno učinkovito zato što druga strana nikako ne stiže na red. A to joj onda zapravo govori da nije zanimljivija od časova joge i odlaska kod vaše bake, te mora da učini sebe zanimljivijim od toga. Znači, više truda koji će zapravo voleti, a i vi ćete voleti više truda. Znam da vam se vaše malo srce topi što ste konačno upoznali nekoga ko vam se dopada, a ko je zainteresovan za vas. I da jedva čekate da razmenite sve nežnosti ovoga sveta i fascinacije, ali nemojte. Biće prilike za nežnosti i oduševljenje kroz godine koje su pred vama. A do tih godina ćete stići tako što ćete u samom početku izbalansirati odnos snaga, to jest usporiti sebe. Na kraju krajeva, kao što čujete, ovakvom sporom taktikom, tako da kažem, ćete zaista dobiti ono što ste želeli da dobijete na brzinu. Ljubav i naklonost. Evo, na vama je da razmislite, da li bi radije tu osobu na duge staze i oduševljenje proređeno, ali stalno prisutno ili akumulirano oduševljenje u 2 meseca? Da li bi radije ispili na eks sirup na razređivanje ili razređen sok u kome ćete dugo uživati? Na taj način razmišljajte.